И поздрав народе, кај што видите, нежна ни ќе биде поново са вама. А ја данас играм Battle Pier 3 и крећемо у пуцатину. Настављамо таму где смо прошли три пута стали. Да ове терористе одавде бијемо. Виж, он дойде вам. Zgrade poroknja. Da ga ubijem odavde, ubijem. Tako, odavde, odavde, tu, pucaj bre, ajde viš. Ne, proći s ove strane da vidim, neće ja to sad moći s ove strane. Ne, tu će mi je rokat, mamu, ljubim. Ovo je s ovim pucaj odavde, ajde tu, ubij ga, ajde. Vidi. Begaj. Da se natovarimo munici i nastavimo dalje, samo da me ne rokne odavde. Ovi pucaju odavde. Begaj. To moram probati s ove strane. Ti vojnici baš nisu nešto. Ovaj me nervira. Odavde ovoga moram da roknem. Begaj. Zasipam unicu. Koliko ih više ima jedan malo? Ima i tu bilo mi kažem, mislim da ih ima tu puno puno. Ova izajebava ovde, odavde izajebava, ovaj. A gleda, diže se. Mislim da mi neće nešto. Ne može to mi tako da radi. Nije mi ne možemo ništa, odavde pisam, nije mi ne možemo. Spada je dole više vre. Izgleda počinu jedna. Ajde, op, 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 opa. Poprilično se nanervirali. Ja i način da negde mogu da nabavim municije, gleda da ja nemam knjige municije. Beži, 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 beži. Inače će da mi rokne. Beži. Op, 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 begaj, begaj. Nije ovo dobro što radim. Daj. Gdje su vojnici? Granacije imam. Opo, beži, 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 beži. Napravim ja sad. Imam 300 metara. Nemo ja. Begaj, brzo, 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 brzo. Oj, ne, gotovo je. Izgleda mi je rokno. Mission failed. Ništa, idemo mi iz početka probati da ih roknemo. Ako ne budemo uspjeli, ništa. Ništa, moram ja ići za ovim svojim odavde. Vidio da ja tu neću moći ništa raditi. Ima sam...
A ništa, brate, ne mogu ja tu ništa raditi, aj probit ću sad da se mi nikad nekako uguram ako bude mogu, a ne vjerujem da ću moći. Neko mi rotaju. E, ja sam do ovdje došao. A šta ćemo sad? Došao sam ja, boga mi sam ovdje uspio. Beži. Da vidim gdje će ovaj sad moj kada da ga pratim. Šta će sad onda probati? Je da, lopovsku mi daje, jel? A šta će sad on? Kako će se... A hoće, hoće gledat, to je. O! Push me up! A gore se treba me nekako popeti. Evo man, to šta ćemo sad. Aha. Ja kako da se ja gore sad popnem? Nikako ga se ja ne mislim. Eto! Šta ćemo sad? Ali tu će on nešto izgleda napraviti. I'm in! Šta je ovo? Hop, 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 hop. Kolji! Rok nam je, mamo mu, jebem. Sad smo iz početka opet vjerovatno. Ništa ljudi, tu ćemo da završimo ovu igricu danas. Ovo je bio neznani youtuber. I Basofit Rojka. Ako vam se video svidio, lajkujte ga i subscribeujte se na moj kanal. Ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem klipu.